E sada jedna poprilično relaksirajuća tema za uživanje svim našim gledalcima, posebno domaćicama. Kulinarski šef Zorana Ševarlić, ovoga jutra naš gost. Zorane, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na poziv. Zorane, kratko da uputimo naše gledalce. Vi ste rođeni u Švajcarskoj. Vaši roditelji su Srbi iz Beograda. Proputovali ste svet, živeli ste, sad ćete nam reći gde sve i evo, rešili ste da se vratite u Srbiju, da ovde ostanete, da živite, da snimate, da dajete ove izvrsne recepte koje imam sad mogućnost. Sad ćete mi reći kako je došlo uopšte do ovog kuvara. A za hranu ste stigli. Nisam ja. Za ove političke teme tu si ti bolja, ali za ove kulinarske stvari to bez mene ne može. Pogledajte, Zorane, slušamo vašu priču. Jako me zanima. Kako preko potpuno jedne druge škole do kulinarstva, do šefa... Jesi rekao da je završio za oficira? Evo sad će da nam kaže Zoran, znam sve to, ali da pustim i njega nešto da kaže. Izvolite. Hvala. Jeste, ja sam u stvari se rodio u Švajcarskoj i odrastao sam tamo i studirao sam tamo. Završio sam kao inženjer, kompjuterski inženjer. Tamo sam služio vojsku, jeste, to je tačno. I tamo sam se i oženio, imao sam decu i tako sam živo. Pa posle sam otišao iz Švajcarske pre dve godine da idem za Kanadu. Tamo sam teo da pokušam nešto novo. I dobro, korona je počela. Dobro. I otac mi preminuo prošle godine, pa sam se vratio ovde da pomažem malo majci. I posle sam se lepo osetio ovde u Srbiji da ostanem i što da ne, da i živim. Jesi obišao beogradske restorane? Počeo sam, da. I jesi otkrio neki restoran kakvog nigde u Evropi nema? To ne, ali otkrio sam jedan dobar restoran gde se jede dobra riba. Što ja volim ribu i morske plodove, to je Tata Mata. Ne znam da li smem da kažem. Smiješ, a gdje je Tata Mata? Ni mi ne znam. Odlično, to mora da idete. To je stvarno divno. Gdje se to nalazi? Pa u Beogradu, ne znam tačno da vam kažem, sad ne znam tačno Beograda. Evo, ti nama otkrivaš riblje restorane. A čekajte, moram samo da kažem, ovo je prvi kuvar koji je zapravo nastao, a zove se Facebook, zato što je sve krenulo na Facebooku. Otkud vi u kulinarstvu, to me zanima. Vi ste inženjer. Ja sam uvek voleo to. Znate, mi smo Srbi i uvek slavimo, uvek ima kuhinja, uvek ima pečenje i to sam teo da sačuvam kući. I posle radio sam po restoranima kad sam bio student, kad sam imao odmor. I uvek sam, mislim, to voleo da radim. Ovo su Švajcarci objavili. Jeste. I ja u Švajcarsku sam počeo da pišem po Facebooku. Da, da, da. I zato sam okrenuo to da se zove Facebook. Ali imamo i drugi. To je posle došlo kad su Francuzi videli da je prilično uspelo u Švajcarskoj i došli su da pravimo tu drugu knjigu. I to smo snimili u Kanadu, u Montreal. Te slike su sve iz Kanade. I tako da se prodavalo isto u Francuskoj, u Belgiju i u Kanadi. I na kraju, ni manje ni više, posle svega rešili ste da ostanete u Srbiji. Da, ali ubacio sam neke naše srpske specialitete. To mene zanima. Ko je? Šta je ovdje srpski specialitet? Šta je ono što vole? Hit u zapadu, što vole stvarno, to je gibanica. Gibanica? To ako pravite, ja ne znam zašto kod nas u zapadu, ne kod nas nego u zapadu, zašto nema te kao pizzerija u Italiju, mi bi prodavali te gibanice, pa sačuje Bože. Pa pokušali su neke buregnice, nisu uspeli. U Nemačkoj očigledno da ukus ne odgovara. A gibanicu jesu probali Švajcarci? Jesu, oni samo tražu to kad dolaze kod mene, oni samo tražu. Traže gibanicu? Da. Da, nevjerovatno. Na vašem, vi još uvijek imate Facebook, još uvijek imate vaše recepte na Facebooku, verujem. Da, i Instagram. I na Instagramu. I dakle, kulinarska nema, evo ovdje, siguran sam da ćete neke nove recepte koje sada budete ovdje probali, okusili, ubaciti u neku vašu novu knjigu. Naši su odlični. Ja sam išao po nekoliko restoranima ovdje u Beogradu i ima stvarno lepe stvari da se vidi. I da se probaju. Naši su šefovi dobri. Ali evo, jedan naš Beograđanin, postoje jedan od najvećih kuvara u francuskim elitnim restoranima u Parizu i dugo nije bio tu, posle 25 godina. I sad on dolazi i zgrožen meni priča, pa kaže, vi Srbi ste ostali divlji ljudi iz kamenog doba. Ja kaže, kako divlji ljudi? Pa kaže, vi bacite meso,
na žar, kaže, ili ćevapi, ili tako. Pa kaže, to niko normalan u Parizu ne jede. I onda se čudite što nema ćevapa u Parizu, u Švajcarskoj. Jer nema ćevapa osim za gastarbajter. Vrti li još neko jagnje i prase na ražnju? Tačno. Čekaj, dozvoljno u Evropi jagnje i prase na ražnju? Sme da se okreće? Sme. Čekaj, treba neka dozvola iz Brisela da se okreće? A mislite po restoranima? Ne, nego smeli da se okrene. Gde god, kod nas ima i po restoranima. Pa... U dvorištu. Čekaj, ovde mora u redu. Čekaj. To nema. Čekaj, da se okrene na ražnju, ne sme. Na terasi. Ima. Gde si video u Švajcarskoj da se okreće na ražnju. Da, pravi se festivali. A to na Podšatru, da su festivali. Ima, ima. Zorane, hvala najlepše. Družit ćemo se u narodnom periodu. A doćeš ovdje da vidimo koje projekte ćeš spremati. Ali koje bi internacionalno jelo preporučio Srbima koga nema u našim restoranima? Počelo je ovdje ove iz Azije kuhinje. I mislim da za naš srpski ukus naši to vole da jedu. Ja sam pokušao ovdje, bio sam skoro... Na TV prvu pravio sam recept za njih i to je tajlanski piletina, tajlanska piletina. I probali su u studiju i svi su volili. Ja mislim da to ide... Koji restorani su najbolji? Indonežanski, kineski, tajlanski, vjetnamski, sve to različito. Evo, za kraj. Ovo je Francuzi su ovo izdali, ali tako? Jeste, Francuzi. I Francuzi. I u Kanadi. Kažu, da se sarma. Molim, zoomirate ovo, ja moram da im sarma. Pravi, sa pečenim levenim mesom. Prženim. Evo ga, prženo mleveno meso. Znači, gospodin Šešelj mora da vidi da nije bio u pravu kad mi je ubeđivao da se pravi sa živim. Dakle, evo, sve to ovako prave. Uče od nas. E sad, je li ima sarme ili si ti uveo sarme? Ne, ja sam uveo. I to isto se dobro jede tamo. Sarma? Da. Samo još fali kiseli kukus. To se dobro radili da mi kažete, jeste oni to vole puno. Hvala, Zorane, najlepše. Hvala vama. Hvala vama, vidimo se uskoro ponovo. Nastavljamo, idemo na kratku pauzu, a nakon toga tema će biti da je državno u odlučnoj borbi protiv mafije. Nova informacija, predsjednik Vučić je najavio šokantne detalje o slučaju Belivuk, da vidimo šta se to kuva u ovom kazanu. Ostanite sa nama.